Ono što smo takođe videli jeste nove oblasti koje sve značajnije postaju deo pregovaračkog procesa i procesa evropske integracije, a koje su uslovljene ne samo geostrateškim, geoekonomskim pitanjima, već i promenama koje su se desile u samoj Evropskoj uniji. Ja tu mislim i gledam u Sonju, zelena tranzicija, klimatske promene koje utiču na pitanje zaštite životne sredine, ali i na digitalnu transformaciju i otvara meni ovih dana jako, jako važno pitanje upotreba veštačke inteligencije. Sad gledam u Srđana, pošto je on tu mnogo sposobniji nego ja da razume, kako možemo da iskoristimo veštačku inteligenciju za ubrzanje tehničkih poslova u pregovaračkom procesu. Ja sa mojim vrlo malim poznavanjem ove oblasti vidim da je to jako moguće, ali eto, tu je zapravo i zaista dobro mesto i za jedan fini razgovor kako i da li je uopšte primereno koristiti veštačku inteligenciju u ovakvim procesima. Dakle, to je jedna dilema koja je na fonu ubrzanja procesa, ali isto tako i prihvatanja novina sa kojima se u pregovorima suočavamo. Vi znate da ja ne dajem nikada godine, ali ono na čemu sada radimo, godine, krajnje godine, ono na čemu radimo jeste da pripremimo za novu vladu vrlo jasan plan šta je sve moguće uraditi u ovoj i narednim godinama kako bi proces evropske integracije, time i pregovori za članstvo, mogli da budu ubrzani. Da poslednja rečenica završim. Nacionalni konvent je bio i izvor i mesto gde su ljudi koji su radili, učestvovali u procesu, odlazili i dolazili. I to je nekako prirodan pul, jer ovde zapravo ima toliko ekspertize koja je nužna, potrebna pregovaračkom procesu. Uspeli smo da neke stvari zajednički pomerimo, da naš dobar odnos u dijalogu, u otvorenom razgovoru prenesemo i na neke druge oblasti. Vrlo ponosna na raspravu kada je reč o, recimo, zakonu o unutrašnjim poslovima, koja dugo traja, ali je bila krajnje otvorena i nadamo se da će sa novom vladom ona biti i uobličena kroz konačno zakon. I to nam je model, da nastavimo da zajednički dijalog, transparentnost promovišemo kao jedini način ubrzanja procesa evropske integracije Srbije.